Evo sa nama Lazar Lekić i Ognjen Novčić. Kako komentarišete ovu utakmicu, momci? Pa prvo poluvreme je bilo malo teško, igrali smo 0-0. Drugo poluvreme je ušlo pojačanje i dali smo 3 gola i pobedili smo s razlikom 2 i pobedili smo 3-1. Dobro, Lazare? Pa slažem se s Ognjen, tvrda utakmica, jedna tvrda utakmica na početku, posle ušli su sveži igrači, da su dali prevagu i ovu utakmicu, hvala Bogu, pobedili. I evo ga sa nama igrač utakmice, Nikša Radulović. Tako je. Nikša, kako komentarišeš ovu utakmicu, doneo si prevagu u drugom poluvremenu? Pa, bila je teška utakmica na početku, tvrda, ali ušli smo sveži. No, Ognjen Novčić koji nas tu drži već cele ove polusezone, glavni nam je igrač i unio svežinu tu nama i dao nama drugima želje za igrom i da dobijemo utakmicu. Ognjene, jel se slažeš? Slažem se, samo se ne slažem sa Radulovićem, on se vratio sa teške povrede, nije igrao 6 mjeseci celu polusezonu i pokazuje šta mladi talent Radulović može da uradi. Ne toliko talent manje od Novčića. Bravo, momci. Evo sa nama je glavni trener Dejan Jupović. Deki, kako ti komentarišeš ovu utakmicu, da li si zadovoljan? Zadovoljni smo današnjom utakmicom, pogotovo igrom u drugom poluvremenu. Prvo poluvreme je bilo dosta borbeno i čvrsto, bez mnogo šansi. Drugo poluvreme smo uspeli da stvorimo dosta dobrih situacija iz kojih smo uspeli da realizujemo i da postignemo 3 gola. Tako da jako dobra provera danas i prezadovoljni smo igrom. Kako komentarišeš utakmicu Nikše Radulovića, dao je gol, asistirao je, imao je par opasnih situacija tamo po desnoj strani. Kako komentarišeš njegov nastup? Jako dobar nastup njegov u drugom poluvremenu, kad je ušao napravio razliku i doneo prevagu koju od njega očekujemo i u prvenstvu u drugoj polusezoni da donese ako ga zdravlje bude poslužilo. Igrač koji ima jako veliki potencijal, samo imao pehova sa povredom, ali verujem da će sad biti sve kako treba i da će on pokazati svoj pun potencijal u drugoj polusezoni. I ja se nadam. Hvala ti, Deki. Hvala.